priča našeg sagovornika, pesnika Ljubivoja Ršumovića, počinje na Kalemegdanu, za koji ga vezuju mnoge lepe uspomene. Kalemegdan je onako vezan baš onako za, čini mi se, svačiju mladost. Kad kažem svačiju, mislim na Beograđane i mislim na momke koji iz provincije dođu u Beograd. Za mene posebno, ja sam počeo već da radim u Radio Beogradu, pa onda u televiziji i mi smo morali tada, naravno, polagati razne ispite tamo. Tako sam ja polagao televizijsku režiju kod Save Mrmka i morao sam da napravim jedan kratak film da bi pokazao da imam smisla za to. I taj film sam ja snimio tu u Vojnom muzeju, baš na Kalemegdanu, sa mojom devojkom, tada mi je bila devojka, Natašom, i sa jednim momkom koji je danas poznat, reditelj. Dakle, njih dvoje su bili glavni junaci. Sećam se, glavni problem je bio, pošto je po scenariju trebalo on iz jednog topa da ispali buket cveća, a taj buket cveća onda leti kroz vazduh i padne njoj tako u naručje, kao izraz, Bog zna kako, ljubavi. Problem je bio kako to da izvedemo, da se čuje i pucanj, da izleti taj buket. Naravno, sve smo to rešili danima razmišljajući, naravno smišljajući. Tako da je sve to bilo u redu, ja sam položio taj ispit. Naravno, tu je i Zoološki vrt. Ja sam jedno vreme, kad su nešto Vuka Bojovića ganjali, ne znam nija zašto, predlagao Vuku da ja i on štrajkujemo tako što ćemo ući u jedan kavez, pa da dolazi narod, posetioci, da dolaze da vide te retke zveri koje se nalaze u Zoološkom vrtu. Pa inače, pošto mi je i fakultet bio tu blizu, na Studentskom trgu, Knez Mihajlova tu, dakle, Kalemegdan je na neki način centar, emotivni centar Beograda i Beograđana. I sasvim je normalno i verovatno i lepo što su tu i sportski tereni, čak što je tu i Zoološki vrt, što je tu Pobednik koji gleda na drugu obalu Save, što je preko puta Ratno ostrvo, što je tu observatorija, što je tu spomenik solidarnosti Francuske sa nama, ili već kako se zove taj spomenik, lep spomenik, i tako dalje. I naravno spomenik mnogim starim kolegama, mojim književnicima, Branku Radičeviću, naročito, taj mi se veoma dopada. I sećam se, na jednoj klupi pored spomenika Branku Radičeviću pisao sam sonetni venac koga se mnogi sad sećaju, a koji počinje ne voliš me više. Dakle, bila je neka tragična situacija, ne voliš me više, avala je mala da bol spreči, tužna ruka koja ovo piše, ako odem nek ostanu reči. A to ako odem, to je bila ozbiljna pretnja, ako odem pa skočim u Savu. Dakle, ljubavni jadi. I naravno, i sad kad sam već u poodmaklim godinama, vrlo rado izađem, prošetam Kalemegdanom. Stoji malo pored Pobednika, pored Rimskog bunara, na nekim mestima na kojima sam nekad stajao okićen mladošću i ljubavlju, pa sad u ovim godinama stojim i sećam se, pa i to je lepo u krajnjoj liniji. Sentimental,
Ja sam u Beograd iz Užica došao kao kompletan zvezdaš. Znači, već sam navijao za Rajka Mitića, znači za fudbalere prvo. A onda kasnije, sticajem okolnosti, stanovao sam u Cara Uroša ulici, to je blizu Kalemegdana, i tako družeći se sa zvezdašima, izabrali su me u upravu košarkaškog kluba Crvena zvezda. U vreme kada smo, predsednik je bio Saša Gec, legendarni naš košarkaš, da, išli smo, sećam se, u Kraljevo, Ducija Simonovića gledali kako igra u Slogi, doveli ga u Crvenu zvezdu i Ducije ovde na Kalemegdanu, na ovim igralištima zvezdinim, trenirao. Posle svakog treninga, on kad krene sa treninga, obavezno svrati kod mene u Cara Uroša broj 6, gore na četvrti sprat, čeka ga tegla slatka od šumskih jagoda. I to je nevjerojatno, uvek sam se pitao kako može da smaže teglu slatka tako odjednom posle treninga. Kasnije, kad sam ja počeo karateom da se bavim, kad smo doktor Ilija Jorge i ja osnovali karate klub Crvena zvezda, i kad sam ja dosta naporno trenirao i takmičio se, tad sam shvatio zašto sportista posle treninga, posle utakmice mora da uzme tako dosta slatke energije da povrati malo snagu. To je to. Dakle, Zvezdina himna je došla kao normalna posledica tog mog bavljenja u Zvezdi i oko Zvezde. Zamolili su me jednom, pošto sam ja bio i u tom odboru za propagandu Crvene zvezde, da napišem jednu pesmicu. I drugi su pisali, naravno. Ja sam napisao ono sve što smo želeli, sve što smo hteli. To su nam dali crveno-beli. I to je Sanja Ilić komponovao. I to je jedno vreme zaista ovako bila prava himna Zvezdina koja se pevala pred svaku utakmicu na Marakani. Našu kulturu Ršumović je zadužio i čuvenim televizijskim serijalom Fazoni i fore. Pojedine replike iz Fazona i fora postale su deo naših razgovora, a da nismo ni primetili. Iza sebe ima i niz izvanrednih dokumentarnih emisija koje je snimao za televiziju Beograd, a sve je zapravo počelo u Radio Beogradu. Tu je došao na poziv legendarnog Duška Radovića, koga smatra za svog drugog oca. U Dušku pak nešto kasnije. Makedonska ulica u kojoj se sad nalazimo na neki način je sudbinski vezana za moj dolazak, opstanak u Beogradu, za moje prvo radno mesto, za moj prvi honorar koji sam primio kao mladi saradnik Radio Beograda. Tada je redakcija za decu bila u Makedonskoj 21, ovde preko puta. Tu je bio i studio u kome smo mi montirali svoje priloge za emisiju Subotom u 2 i za druge emisije. Nekako u Makedonskoj uvek od tog vremena, znači od pre 50 godina, uvek me iznenade lipe. Uveče kad idem kući, one su naravno, i to u proleće, one su onako goli grana. Ujutru kad se pojavim, već izbili pupoljci, već propupilo, već prolistale lipe. Inače, moj put, znači, kažem, prvi honorar, moj put novinarski pre svega u Radio Televiziji Beograd započeo je tu. Moram da pomenem ljude koji su bili u redakciji u to vreme. Pre svega Nebojša Nikolić, pa Zlata Vidaček. U to vreme, naravno, Duško je ubrzo otišao u televiziju, ali je ostao Stefan Uskoković, koji je bio glavni urednik, Mira Mitrović, koji je kasnije preuzeo tu ulogu, i tako dalje. Znači,
Bila je grupa mladih ljudi, mladih stvaralaca, to su sve posle postali vrlo cenjeni reporteri Radio Beograda. Nama je Radio Beograd platio u to vreme, sećam se, vozačke dozvole. Mi smo o trošku radija završili taj kurs. Platili su nam, naravno, kurseve stranih jezika u Jovanovoj ulici, pa smo koji jezik želeo da studira i da položi, položio je. Pa, a onda su čak hteli svakome od nas da kupe i po jednog Fiću, u to vreme vrlo popularno vozilo, da nas učine na neki način vrlo mobilnim, super reporterima, kadrim, stići i uteći u svakom trenutku, na svako mesto i doneti vest. Međutim, nešto se dogodilo, uglavnom je tu proradila naša srpska zavidljivost i tako dalje. Mi smo ostali bez tih Fića, ali svako od nas je odavde iz ovog gnezda poleteo i naravno doleteo do ovih visina na kojima smo danas. Znači, poznati reporteri Radio Beograda, pominem samo Milana Špičeka, Mišu Brujića i tako dalje, do naravno mojih nekih putovanja koje sam imao kao profesionalni novinar u radioteleviziji. Obišao sam ceo svet, a eto, krenulo se odatle, bar što se Beograda tiče. Mnoge generacije odrastale su i odrastaju uz stihove Ljubivoja Rašumovića. Pored poezije za decu, koju do duše vole i njihovi roditelji, i njegova poezija za odrasle zauzima jednako važno mesto u našoj novijoj književnosti. Kako kaže, od knjiga za decu posebno mu je draga Ma šta mi reče, a od onih za odrasle Sjajna Pragu. Nedavno je povodom 50 godina rada našeg sagovornika objavljena knjiga Rašumdani, koju su zajedno pisali naši poznati pesnici, sportisti, glumci i drugi izuzetni ljudi. Svako je Rašumoviću posvetio po jedan tekst i nekoliko fotografija, a ovoj mobi pridružio se i sam pesnik. Sve to zahvaljujući pre svega izdavačkoj kući za decu Prvoslovu. Evo sad smo u izdavačkoj kući Prvoslovu na Novom Beogradu. Ispred mene su najnovija tri broja naših časopisa. Đačko doba, Zabavnik i Đak prvak i knjiga Rašumdani, koju je ova izdavačka kuća izdala povodom 50 godina mog književnog rada. Dakle, kako je Džubran rekao, rad je ljubav učinjena vidljivom. A jedna od mojih ljubavi u životu je zapravo zaista rad. Ja nisam mogao, kada sam u penziju otišao, naravno, nisam mogao da budem dokon, da se bavim baštovanstvom samo, a da svoj posao zanemarim. I onda, naravno, na neki način sam se pripitomio uz ovu izdavačku kuću koja se bavi onako baš decom, izdavaštvom za decu i promišljanjem o fenomenima i tajnama detinjstva. Tu su mladi saradnici Branko Stevanović, Igor Kolarov, tu je sa nama Uroš Petrović, Dejan Aleksić. Dakle, ekipa jedna koja je na neki način sad u prvom planu što se tiče stvaralaštva za decu. A među takvim ljudima nije teško biti kreativan. Ovu knjigu Rašumdani radila je moba u kojoj je bilo 20-ak onako ljudi spremnih da pomognu. Moba je jedna tradicionalna institucija u srpskom narodu.
kada treba nekom pomoći, bez naknade naravno, odnosno završiti neki posao koji čovjek ne može sam da završi, onda se okupe ljudi, prijatelji, kumovi i završe taj posao. Tako se dogodilo i sa ovom knjigom. Pa može se reći da je knjigu i napravila MOBA, malo šira MOBA od jedno 300 ličnosti koje su na ovaj ili onaj način učestvovale u stvaranju te knjige. Što čestitkama za 50 godina književnog rada, što svojim što fotografijama samo, pozdravima i tako dalje. Evo, iza mene je fotografija Duška Radovića. Naravno, Duško Radović na neki volšeban način bdi nad ovom redakcijom. On je naš spiritus movens. Dakle, on nas drži da ne potonemo ispod nekog praga koji je on svojevremeno svojim poletarcem podigao i napravio. Duško Radović je bio prvi čovjek koji se zainteresovao za ono što ja pišem kad sam došao u Beograd neke daleke 57. 58. godine. Naravno, ja tada nisam pisao za decu, ali njemu se učinilo, zapravo ne učinilo, nego on je bio siguran da to što ja pišem može da bude i za decu. To je dvojako uticalo na mene. Prvo, da počnem sa njim da se družim, jer sam video da je čovjek koji razume mlade ljude, koji želi da pomogne. I drugo, shvatio sam da, znači, pisati za decu znači kao pisati za odrasle, samo naravno na jedan specifičan način, ili kako je to Duško u jednom intervjuu rekao, samo mnogo bolje. Mene je, naravno, to je bio izazov i za mene, i tako sam ja počeo da radim u redakciji programa za decu. Međutim, Duško je vrlo brzo uradio Beogradu, jer tada je televizija tek počinjala i Duško je ubrzo otišao u televiziju, a ja sam ostao da radim emisiju Dobro jutro deco i Utorak večer, Ma šta mi reče, Subotom u dva, Veseli utorak i tako dalje. Radio sam to nekoliko godina, vrlo lepih godina u stvari, jer u to vreme su nastale neke od mojih sada najpopularnijih pesama, kao što su Išli smo u Afriku da sadimo papriku ili recimo Vuče, vuče, bubo lenja, pa nema sveta ni planete gde ne može stići dete i tako dalje. Znači, Miš je dobio grip, pa je seo u džip. Dakle, to su pesme iz tog vremena kad sam se ja na neki način prilagođavao tom radu za decu. Te pesme su se ubrzo pojavila u knjizi Ma šta mi reče. Ali u međuvremenu sam ja prešao u televiziju također na poziv Duška Radovića. Radio sam emisiju Hiljadu zašto sa kolegom Mišom Brujićem. I to je bilo sad novo iskustvo, naravno. To je bilo novi medij, to je bila nova poetika. Ali brzo smo se prilagođavali i to je bilo ono što je možda značajno naglasiti. Mlad čovjek se vrlo brzo prilagođava novom mediju. Duško Radović je i dan danas na neki način on prvi pročita ono što ja napišem. Naravno, to je sad simbolično rečeno, znači postoji neka vrsta kriterijuma, nešto što je on
postavio nešto što svako ko je sa njim sarađivao osjeća kao neko nasledstvo koje je dobio onako besplatno od Duška Radovića, koji je inače bio čovek od koga se moglo dobiti pametnih saveta i dobrih ideja. I on, naravno, nije bio sujetan, nije bio sebičan. Događalo se da, recimo, on traži od mene da napravim za Poletarac, koji on uređivao kasnije, pesmu jednu u kojoj će najmlađi, znači deca, možda prvaci, da uče da broje unazad 9, 8, 7. I tako ja napišem 10 ljutih gusara. Ali do onog poslednjeg gusara, znači ostao ni jedan i ćao. Kad se pojavi u novinama, u Poletarcu, pojavi se pesma sa još 4 stiha. Sad je sve u redu, prošla me je strava, u svakom pogledu može da se spava. Ja pitam Dule šta je ovo, pa kaže trebalo je neki, pa reko što me nisi zvao, pa ne, to sam ja, bilo je već kasno noću, nisam htio da te budim, to sam ja dopisao. Tako je on na pravi način, znači urednički, dorađivao ono što smo mi radili, ako je osetio potrebu i ako je naravno procenio da treba doraditi. To je velika stvar, veliki kvalitet. On me učio da ne budem sujetan, učio me da budem nesebičan, i ne samo mene, nego sve mlade koji su tada sarađivali sa njim, a to su Mića Danović, pa na kraju Matija Bećković, pa da ne govorim Miša Brujić, Vlada Stojiljković, Dragan Babić, kasnije Mila Stanojević, Bajford i tako dalje. Oh, it's been such a long, long time. Manje je poznato da se naš sagovornik pasionirano bavi i fotografijom. Među njegovim slikama posebno mesto zauzimaju portreti mnogih izuzetnih ljudi sa kojima se družio ili sarađivao. Bavljenje fotografijom je neka vrsta hobija, ali vrlo lako je to mogla da bude i moja profesija, recimo. Jer toliko sam ja ovladao tim zanatom i imao sam, znači, i priliku i novca da kupim najbolje aparate koji su postojali u to vreme. I Hasselblad, i Nikon, i Leica i tako dalje. A imao sam, čini mi se sad gledajući te fotografije iz tog doba, imao sam i smisla za kadriranje i tako dalje. Slikao sam fotografije, volim portrete da radim, tako da imam sjajne portrete Danila Kiša, Slobodana Markovića, Libera Markonija, Jevtušenkov, recimo, seriju portreta Jevtušenkovih, pa Nikite Stanescu, rumunskog pesnika, pa ne znam, sada ne govorim, sve naše pesnike, malte ne, ja sam portretisao. I u ovoj knjizi sam objavio na četiri posebne strane sve te portrete pod naslovom Ljudi koje srećem. Onda sam naravno napisao i pesmu koja prati svaku od tih strana. Evo ovde je i Vladeta Jerotić i Ljiljana Blagojević i moj direktor Milija Knežević. Krenem među optimiste, a put zasut ružnim smećem. Put i dušu odmah čiste ljudi koje srećom srećem. Tu je
Branko Kockica, tu je Radomir Smiljanić i tako dalje. Povodom 50-godišnjice rada, Rašumović je objavio i knjigu pripovedaka Tri čvora na Trepavici. Pod naslov te knjige je sećanja na krilato detinjstvo, a svako sećanje na neki način je narativna forma i lepše je pričati kad se sećaš nego pevati. To su kratke priče i anegdote iz mog detinjstva koje sam proveo tamo u Ljubišu na Zlatiboru. Ja mislim da bi svaki umetnik, svaki stvaralac trebalo da napravi jednu knjigu o svom detinjstvu. Na takav način je Kusturica napravio dva svoja lepa i ja mislim najbolja filma. Sećaš se Doli Beli, Otac na službenom putu. I mnogi na kraju krajeva, da sad ne nabrajam, čak i Nikola Tesla već pod starost setio se kako se fascinirao elektricitetom kad je bio dečak, milujući mačku. Osetio je kako lete varnice iz dlaka i oko njegovih prstiju i tako je to njega uzbudilo da je on nesvesno, verovatno, tada već doneo odluku, ja tu tajnu moram odgonetnuti, i naravno ceo život posvetio tome. Da. Dakle, to su priče o mojim drugarima, tamo iz Ljubiša, iz mog rodnog sela, o našoj učiteljici koju smo svi voleli, o našoj ljubomori kad se pojavio njen dečko, došao iz Beograda, kad je počeo da je donosi cveće, o našoj odluci da ubijemo tog Pavla. Svi se nasmiju kad ja to pričam, a mi smo u stvari imali oružje, pravo oružje, koje smo našli u rovovima iznad naših kuća, ostalo iz Drugog svjetskog rata. To se događa, znači, 49. godine, 48. 49. godine, nekoliko godina posle rata. I po šumi je još bilo oružja, municije i tako dalje. Mi smo imali prave puške. I mi smo ubili tog čoveka da moj otac nije doznao za to. On je bio sudija za prekršaj u selu. Doznao je i tako, na lep način, došao je u školu i prodao nam foru da se pravi neka izložba trofejnog oružja, levo, desno, i mi smo doneli oružje. Tako nas razoružao. A za svaki slučaj javio Pavlu, koji je bio u susednom selu učitelj, da ne dolazi do daljnjega u Ljubiš, za svaki slučaj. Jer znao je u stvari kakav je naš odnos prema učiteljici Milici, znao je da tu ne bi bilo šale. U priči Ljubivoja Rašumovića posebno mesto zauzima svakako i pozorište Boško Buha, gde je ostavio traga i kao dugogodišnji upravnik i kao umetnik. Što se više odmičem od tog vremena kad sam bio upravnik pozorišta Boško Buha, sve mi se čini da će u stvari ceo moj život jednog dana biti jedna kompletna mitologija. Da li ću je ja pisati ili neko drugi, nije to važno. U Bošku Buhi sam proveo 16 lepih i zaista na mnogo načina nezaboravnih godina. Dakle, pozorišna umetnost, mene to nije mnogo interesovalo, iako kad sam objavio prvu knjigu pesama, ma šta mi reče, Dejan Mijač je napravio izvanrednu predstavu u Novom Sadu, predstavu sa mojim stihovima. Kasnije, naravno, mnoga pozorišta su igrala neke scenske prikaze moje poezije, ali tek kad sam došao u pozorište Boško Buha, kad sam se malo upoznao sa mehanizmom, sa, kako bih rekao, načinom na koji se sve to radi,
javila se naravno želja, a i potreba. Jer je najjeftinije bilo da ja napišem komad, ne moram da platim nekome 5.000 maraka ili 10.000 maraka, nego ja napišem, pa mi to onda igramo. Imao sam izvanredne saradnike, zaista. Da pomenem samo Milana Karadžića, reditelja, koji je nekako zajedno sa mnom tu došao. Da pomenem Bodu Ninkovića, Mandu, Dudu Stojanović, Maricu Vuletić. Dakle, izvanredne glumce sa kojima je bilo lepo sarađivati, lepo raditi. Pozorište je, ja bih rekao, esencija života na neki način. Ono što je igra za naše mladunce, znači simulacija života za mlade, pozorište je simulacija života za odraslu publiku. Bez obzira što Boško Buha priprema predstave za decu, navodno, i kada uđu unutra baba i deda i tetka ili mama i tata sa decom, i oni uživaju u tim predstavama, jer to je jedna vrsta načela, pravila koje sam zaista želeo da sprovedem. Znači, radimo predstave za decu u ljudima i za ljude u deci. Pokušali smo i uspeli čak i večernju scenu. Vidim da se ta praksa nastavlja i dalje, što je dobro. Znači, jedno vreme, jedne godine, dve naše predstave bile su među 10 najboljih predstava u Beogradu po mišljenju kritičara. Bio je to Carev zatočnik Milana Karadžića i San letnje noći Jagoša Markovića. Dakle, milo mi je što se nastavlja ta jedna vrsta u centru Beograda. Pozorište Boško Buha je neka vrsta oaze, duhovne oaze, duhovne gostionice u koju čovjek može svratiti da odmori i telo, ali i dušu. Poslednjih godina sa suprugom Natašom Ršumović živi na Zvezdari, odnosno Bulevaru Kralja Aleksandra. Razgovarali smo o Zvezdari nedaleko od Ršumovićevog doma u čuvenom petom parkiću, pa i sama priča tu počinje. Ovo je sada već poznati peti parkić koji smo mi Zvezdarci za sada odbranili od nadirućeg, agresivnog kapitala koji je hteo na ovom mestu da napravi neku od ovih ružnih kućetina. Zvezdara kao brdo, kao jedno od beogradskih čuvenih i, ako hoćete, najpoznatijih brda, ima dovoljno kiseonika, ali nema dovoljno igrališta za decu. Evo vidite, ovde je bilo i košarkaško igralište, sad se vidi stup košarkaški koji je oboren, jer bahati građevinari koji naravno sve to rade bez dozvola, oni podmažu tamo nekoga i onda samo dolaze sa mašinama i ruše, oni su to povadili. Naravno, sad dečaci su stavili tu, a i devojčice, naravno, koje sad vole odbojku, odbojka je popularna, stavili su mrežu i igraju i dalje, ali je, kako da kažem, izrovareno, posečeno je drveće. Zasadili smo tu neke boriće, ali to suviše sporo raste da bi nam pomoglo u odbrani ovog parkića. Ono što je važno, peti parkić je na neki način postao simbolom otpora protiv nadirućeg, agresivnog, bahatog kapitala.
Na Zvezdari imam utisak, žive duhoviti ljudi. Uvek se setim stihova, mislim da je to Mandić, Svetislav Mandić, mislim da su njegovi stihovi koji glase: Na Zvezdar sam se peo jednog dana, Zvezdara je moja zemlja obećana. Naravno, duža je pesma, ali Zvezdara je zaista nešto posebno u Beogradu. Vazduh je drugačiji. Naravno, nešto je ta kota viša od ostalih delova grada, pa je verovatno to i zato. Ali ja sam inače ranije u Šumicama živeo, pre 30 godina. I možda zbog toga, zbog tog slučaja, kako su Šumice uopšte nastale i tako dalje, stalno sam se nelagodno osjećao u Šumicama. Ovde na Zvezdari postoji jedna vrsta slobode koje, čini mi se, nema u drugim delovima grada. Možda čak i šire. Neću da pominjem Avalu, neću da pominjem moj Baćevac, moju slobodnu teritoriju u kojoj provodim najviše vremena, u stvari, u kojoj najlepše stvaram. Ali Zvezdara je mesto najbliže zvezdama, zato o tome i govorim. Znači, najbliže nekoj vrsti nebeske energije koja je potrebna svima nama kojima je nadahnuće maltene sredstvo za rad. Sinovi našeg sagovornika Branko, Mihajlo i Vuk i njegovi unuci Aleksa i Marina svakako su njegovi najdraži Beograđani. S obzirom da celog veka peva i govori za decu, o deci i sa decom, nekako je prirodno što je želeo baš sa svojim unucima da zaokruži svoju priču o Beogradu. Razgovor smo zabeležili u botaničkoj bašti Jevremovac. Evo, sedimo u botaničkoj bašti u Beogradu. Ja sam sa svojim unucima. Ovo je Aleksa, moj stari unuk, i Marina. Ona je nešto mlađa od Alekse, gotovo duplo. Koliko imaš godina, Marina? 8. 8 godina, a Aleksa ima 15. 14 punih i 15. Vrlo je lepo imati unuke. Vi ste moji unuci, što sam ja vama? Deda. Deda, naravno, odgovor je tačan, gotovo za peticu. A šta meni dođe vaša mama? Snaha. Snaha, tako je. Ona je udata za? Tvog sina, naš tatu. Za mog sina, Branka, tako je. Te rodbinske odnose treba da znate. Ti si sad pobegao sa časa, jel? Pa, da. Iz opravdanih razloga. A dobro, kako si rekao, kud si krenuo? Otišao sam s dedom intervju da napravo. A, bravo. Je li to dovoljno za opravdanje? Pa, jest. Jest. A ti? Šta? Ti si završila sa školom, ili tako? Da. I dobro, kad završiš sa školom, šta onda radiš? Kako provodiš vreme? Igram igrice, igram, crtam. A voliš da crtaš? Da. Ja sam čuo od tvog tate da ti igraš tenis. Da. Kao ja, ne znam, znaš. Hoćeš da budeš kao Ana Ivanović, a? Ne. Nego? Bolja. Bolja! Pa to je, bravo. Imaš punu podršku svog dede. Znaš? Da. Ako ti zatreba neki nov reket, nove loptice, ako ti zatreba da putuješ u New York, tu je deda. Je li važi? Da. E, tako. A ti, čime se ti baviš? Košarkom. Košarkom igraš u Poštaru, znam, mislim, ne znaju naši gledalci. Igraš u Poštaru i dobar si, koliko sam čuo, od tvoje trenerke. Pa, da. Od tvoje trenerke.
Pa, dobro. Pa da, njega trenira devojka jedna. Pa da, ali mislila sam na trenerke. A tebe trenira ko? Trener. Trener. Pa fino ste vi to rasporedili. Njega trenira devojka, tebe trenira momak. Ha? Da. Dobro, sad idući put, kad budemo basket igrali tamo ispred kuće u Bačevcu, šta misliš, ko će? Pa ja. Aleksa. A ti, bravo, pa to volim, brate. Unuci uvek treba da budu bolji od svojih deda i to treba da im bude, dede ne smiju da se ljute, naravno, a unuci moraju da teže da budu bolji od svojih roditelja, od svojih deda, od svojih pradeda. A ko je moj pradeda? Ne znaš ko ti je pradeda? Ne. Doduše ti njega ne pamtiš, ali mogla si da znaš. Zvao se Mihajlo, on je bio moj otac. A. Pa da. A on je mom drugom sinu, Mihajlu, šta, deda. A tebi pradeda. I on je Branku, tvom ocu, deda. I Vuku. I Vuku. A tebi pradeda. Pitali smo Aleksu i Marinu i čitaju li dedine pesme uz koje odrastaju i njihovi vršnjaci. Pa i pesnik čitam nekako. Čitaš ponekad? Pa da. A ja pišem. Pesme? Mm-hmm. Ozbiljno? Pitaj nastavnicu. Ja, pa čekaj, pa što se ne hvališ pred dedom? Nikad mi nisi pokazala te svoje pesme. Pa zaboravila sam da ti donesem nešto što sam inštampala. Pa dobro, donećeš. Aleksa i ja smo inače jednu knjigu napravili zajedno. Da. Takozvane Aleksine pesme. Kad je bio mali. Kad je bio mali. Aleksa je nacrtao ilustracije, naravno, i ja sam se poslužio nekim njegovim fazonima i forama koje sam ja malo preradio. Baš me zanima kako izgleda njegovi crteži. Odlično. Kad je bio mali. Pa kako, imaš knjigu, pa što ne vidiš? Pa gde? Sad. Ja mislim da je negde u kući tamo, nego si je ti zatrpala onim igricama i onim CD-ima. Ja imam samo 3-4 moje igrice, ali ti ne su sve. Se pravi. Dobro. Znači, ti ćeš biti košarkaš, ti ćeš biti teniserka i pesnikinja. Ili ćeš pisati prozu. Šta ćeš? Ne znam. Pa dobro, još je rano. Još je rano, još je rano. Ti se nećeš baviti nekom umetnošću? Ne vero. Ali je počrtaš. Da, mogu bi da budeš glumac, okreni se tamo u kameru da te vide, devojčice. Bićeš najlepši reprezentativac u košarci.